O Bože. Mi ove godine nismo čistili sneg, samo jednom put. Četkice nova, tako da treba da se iskoriste. Bar nešto da očistim. Koćko, što ti je bilo? Koliko sam se uplašila. Idi posmatri. Stala sam juče, parkirala ovde. Idi posmatri kako. Ulitka! Только не трогай ее руками. Почему? Нельзя. Почему? Нельзя. Почему? Смотри, она какая. Я Нет, не трогай ее. Нет, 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 нет. Ajde, bre. Mi smo sad bili u Sokoju. Mi smo radili autorsko pravo. Vrlo laka procedura, ako ko hoće da prijavi bilo šta autorsko pravo. Mi smo zaključili ugovor, još to bilo pre 2 mjeseca, sad su nam ga dali. Prijavili smo drugo delo, odnosno drugu našu pesmu, prosto došli, potpisali neki papirić, to je trajalo 3-5 minuta. I to može da se radi i online. Posle toga treba obavezno, ako prijavljujete delo, da odete kod ne mogu da izgovorim ovu reč, interpretatore, organizacija za interpretatore, tako nešto, tamo ti registruješ osobu koja će imati pravo da izvodi taj materijal, odnosno peva i svuda na platformima, na koncertima. Haos u gradu je nešto, ne znam. Danas je dan pobede u Rusiji i tu mi vidimo malo haos u gradu. Ko majstore. On bi uopšte Dimu prepoznali, a? Kako? Da li prepoznali Dimu? Ti sad nije sa plavom bojom kose. Za nešto drugo kako tak, šta govore? Za nešto drugo, pa plavo, plavo. Šta još može biti? Goluboj cvijet. Plavi. Plavi? Tak, blue, plavi. No, tak, ja sam bil... Beli. Bijeli. A one tu su zove plava. Zašto je plava? Pitaj njih. Pišite u komentarima. Zašto vi zovete belu, bukvalno belu boju kose plavoj boji? Jer plava nije bela ipak. Šta je to? Kako se to zove na ruskom? Neki port? Kao. Tu će biti snimanje. Sad ću da Dimu ostavim. Sad Dima sam sebe ostavi, a ja idem kući. Vrijeme 6 ujutro, da? Mur. Ostavila sam Dimu na snimanju, on danas otišao da se snima u nekom spotu. Ja sam došla kući, vrijeme sad oko 7. Jedem pita sa krompirom, ja mnogo volim srpsku hranu. Žao mi da u Rusiji nema toliko pekara, ali sad oni su nešto počeli da prave pekare. Posljednje možda 5-7 godina, kad sam ja taman otišla u Srbiju. A mnogo voli krompir. Naravno neću da mu dam. Neću. Ja nemam reći. Ovo se spekla. Polomila nogu malo. Bila danas kod lekara, nismo ni snimili, ne smjeli smo tamo malo da snimamo. Kazi da? Šapica. Sad smo bili u Ikeji, bili smo na nekim pijacima, tražimo za mamu sobne biljke.
Danas mi malo nije dobro, nešto, znači poludili smo od toga što ima deficita kineskoj ruže, to drugačije se zove hibiskus. Zamislite cveće koja raste u svakoj drugoj kući u Srbiji, mi ne možemo da nabavimo za sebe. Jer sutra mami je rođendan, 16. maj. Žurimo po gradu da nađemo njoj ove biljke. Ona ima puno cveća. I kaže još hoću. Gdje je hibiskus? Stigli smo u baštu. Ne daj Bože ovdje neće biti cveće koje smo tražili. Halo, momak. Kako? Momak. Bravo. Zdravo. Da li može govori na srpskom, a? Može, ja sam našla. Šta je ovo? To što sam tražila, ruža. Ružica. Radar Marčera. Našli smo. Kupili smo ružu. Ona je lepa. Izdracujemo smo uzeli. Hvala svakom. Koliko sam srećna da smo uspjeli to da uradimo, Bože. Mažite kremu kad ste sunčete prvi put u novoj sezoni sunčanja. Inače, bit ćete ko ja. Sad sam ličem na prasicu. Svuda sam se zgorila gde može, svuda. Crvena, ja, crvena. Jagatka! I samo ja jedne kao paradajz. Dosta. И там кислятины. Ну вот и все. Фу. Те жди, чтобы... Чао. Снимаешь? Седим, монтируем блог. Лепа, девойка моя. Будь. Прими. Ну. Pratite me, pišite u komentare. Wow.